I u praznične dane Ministarstvo unutrašnjih poslova i pripadnici policije vode računa da administrativna linija i kopnena zona bezbednosti bude sigurna i bude bezbedna. Sve je mirno, sve je sigurno, ali ne zato što to neko želi, već zato što to pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova omogućavaju svojim svakodnevnim, teškim, upornim i strpljivim radom. Za policiju nema praznika. Danas kada se Srbija odmara, danas kada je Srbija sa onima koje voli, kada je Srbija sa onima kojima je dala imena i onima koji su joj dali imena, ovi ljudi danas ovde dežuraju, ne pitaju koliko će nešto trajati, već su uvek tu da vi i ja, da svi mi budemo sigurni, bezbedni i da naš život, da naš svakodnevni život teče bez uznemiravanja i bez problema. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u kopnenoj zoni bezbednosti ispunjavaju sve svoje zadatke, spremni su da ispune svako naređenje predsjednika Vučića i državnog rukovodstva i dok su oni ovde, mi možemo da budemo sigurni da je život u Srbiji miran i da će tako i ostati. Svima srećne praznike i danas kada slavimo dane Hristovog vaskrsenja, ne smemo da zaboravimo da Srbi na prostoru Kosova i Metohije žive teško, da se bore za osnovna ljudska prava, ne smemo da zaboravimo ni Srbi u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj, u Federaciji, u Hrvatskoj, u Sloveniji, ne smemo da zaboravimo da Srbi gde god da su, kada nemaju svoju državu, kada nemaju svog policajca, kada nemaju svog učitelja, kada nemaju svog lekara, kada nemaju svog sudiju, za njih nema ni prava ni pravde. Zato smo mi tu, zato je Srbija tu, da bude jaka, da bude sigurna, da bude stabilna, da bude razvijenija i moćnija nego što je bila, da bi štitila Srbe gde god da su. Svim Srbima gde god da slave, Hristos Vaskrse.